Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. Danas je 31. avgust 2022. godine. Evo, ja sam došao do pčelinjaka da dodam sirup, i to ovako u flašiću da stavim, od 1,5 litara, i da stavim ove listiće protiv varoje. Znam da ovoj košnici hvali malo hrane, pa ću ja u narednih nekih 10 dana intenzivno da prihranjujem ovu košnicu kao i ove druge koje imam, ali ja sve na ovoj pokazujem. Dodat ću sada 1,5 litara sirupa, doći ću sutra i vidjet ću kakav je unos. Ako one sve to ispiju, dodat ću još 1,5 litara, ako ne, ostavit ću i onda ću, znači, svakog drugog dana da dodajem po 1,5 litara sirupa kako bi one napravile onaj venac u gornjem delu. Pošto ja sam već prepakovao ovu košnicu, trenutno je leglo ovde u gornjem delu, i da bi se one same prepakovale taj med i da se one lepo pripreme za zimu. Pa hajde da vidimo šta se dešava u ovoj košnici. Ja sam je malo preotvorio. Evo vidite kako one su mirne dosta. Ali kao što vidite nema mnogo tog mednog, nema mnogo tog venca mednog, vidite gore. Tako da ima ovde, vidi se, znači evo tu ima. Ali nije na odmet da dodamo još malo sirupa. Ja ću sada čisto da izvučem ovaj središnji da vidim tačno gde je leglo, jer je bitno da ove listiće protiv varoje stavimo baš tamo gde je leglo. Sve ću vidimo kako je ova, evo ovaj 4. ram, da vidim kakav je. Bolje ću da kupim one kleštice lakše za izvlačenje. Evo, kao što vidite, ovdje ima malo legla, znači leglo je tu. Ako vidimo ovdje nema legla, tu je samo med, znači stavit ćemo jedan listić između 3. i 4. rama. I mislim da i ovdje bi trebalo da počne leglo negdje iz ovog. Samo trenutak, morat ću ovako malo da, evo ovako, opla. Samo da vidim, jeste, evo i ovdje je leglo. Da. Znači stavit ću ovdje između 4. i 5. između 3. i 4. To radimo na sljedeći način. Ja sam već pripremio ove listiće. Znači rekli smo između 3. i 4. Samo spustimo. I to ću isto da odradim. Rekli smo između 4. i 5. Evo stavit ću ovdje. Sad. Sljedeće što radimo je, ja samo ne znam kako ću to da usnimim, pa ajde ovako ću, probat ću ovako. Samo da vidim da li ima tu neki ekserčić. Ja sam opet jedan imao, da sam stavio to. Stavit ćemo jedan ram preko, prazan. I sada ću ja da izbušim na ovoj flašici jedno 3-4 rupice ekserum. To se vrlo lako radi. Samo kako se to radi. Znači uzmite jedan ekserčić i izbušite, evo recimo ovdje. Vidite, vrlo lako. Recimo jednu, vidite, 2, 3 rupice. Vidite. Malo ćemo tu da ulegnemo, da povuče vazduh. I sada ćemo tu stranu da stavimo na dole. Znači ovako. Gledajte. Gledajte. Opa. I tako. I to je to. Vakuum će sam da povuče i neće dozvoli vodi da kaplje. Mislim sirupu da kaplje. Tako da će ono koliko ga budu pčele uzimale, tako će onda izlazi iz flaše. Evo, to je to. Sada proverimo da li je tu sve kako treba. Sad su meni lepljive ruke. Evo, toliko danas od mene. Sad vratit ćemo, znači, ovaj poklopac preko. I kao što rekoh, doći ću sutra da vidim kakav je unos
da li su pčele povukle sav ovaj sirup iz flaše. Ako jesu, dodat ćemo još, ako ne, sačekat ćemo onda, znači bit će na svaki drugi dan, narednih 10 dana, kako bi one same sebi obezbedile hranu za predstojeću zimu. Hvala još jednom na gledanju, izvinite, možda je malo ovaj video bio trapav, ali pogledajte, meni su ruke sve lepljive od sirupa i pčele kidišu kao nenormalne, pravo da vam kažem. Tako da morat ću da prekinem video sada. Do sljedećeg videa, želim vam sve najbolje, prijetno. I još nešto samo da kažem, sirup se stavlja sve dotle dok ima unosa polena. Kao što vidite ove pčele, evo vidite, ima unose polen, tako da taj rok od 10. 15. septembra možda bude malo i pomeren, znači tamo do 20. Sve dok ima polena i dok pčele unose polen, vi možete da dodate sirup.